Pitanje nasleđa je regulisano zakonom o nasledstvu na osnovu kojeg i muški i ženski naslednici mogu da raspolažu svojim delom i da nakon registracije na svoje ime uknjiže nasleđenu imovinu. U opštini Gnjilane, gde je posle oružanih sukoba ostao mali broj Srba, građani znaju koja su nasledna prava žena, ali se u praksi, kažu, zakon ne primenjuje uvek iz različitih razloga. Nisu svi zainteresovani da otvore zakon i pogledaju šta ih sleduje, šta ne. Kod nas je ustaljeno ono pravo gde se ćerka uda i jednostavno pređe u drugu kuću da živi i dobije novu familiju, da kažem. Jel imate ćerku, sina? Imam i sina i ćerke i unučik i sve. I kada bi trebali da im podelite imovinu? Pola na pola sve. Pa vidite, na to utiču više faktora, ali mislim da iz nekih moralnih razloga žene, odnosno ćerke, bi trebalo da se odreknu zato što i one dobiju nešto kada se udaju za muža. Znači, tako da, mislite da ne treba da ravnopravno uzimaju imovinu svojih roditelja? Pa zavisi u kakve se situacije nalaze. Pa što se tiče propisa, da, ali u praksi to nije uvek tako. Ne zbog nepoštovanja tih pravila i propisa. Smatram zbog mentaliteta ljudi. Doduše, to se promenilo u zadnjih 20 godina, tako da sad i žene možda ne baš podjednako, ali odlučuju se na taj korak, da budu podjednako naslednici kao sa muškarcima. Zakon je jedan pravni akt gde se sve to reguliše. Međutim, druga je stvar kako je to u praksi. U praksi proći će još mnogo, mnogo vremena da se to sprovede u delu. Tradicija je jedna od prepreka postojećim zakonima, kažu u Šilovu, najvećem selu u kome žive Srbi u opštini Gnjilane. Mešteni kažu da ukoliko se žena usudi da uzme ono što je zakonom pripada, u porodici se remete odnosi. 20 do 30% ja lično znam da su poremećeni odnosi nakon toga, jer moja žena će da kaže, e pa dobro, ja nisam uzela imovinu od svog brata, kako tvoja sestra uzima od tebe, to je sramota, to je neprihvatljivo, ako sam ja mogla da se odreknem, može i ona. I bukvalno tu nastaju problemi, svađe, nesuglasice i trajno se poremećuju takvi odnosi. Mi smo taj trend nasledili i tako smo možda vaspitavani od strane svojih roditelja da je sramota da žensko dete uzme imovinu bratu, nego da brat sve to nasledi, a da žensko dete zadovolji se sa onim što ili brat odluči ili ne znam, eto tako, zbog nekih posle međuljudskih odnosa u samoj... Remetiti porodični odnosi? Da, da, da. Ovde da. Nije, na terenu nije tako da su podjednaka prava. Gde se sestra odluči da uzme, onda tu se poremetiti međuljudski odnosi, odnosno sestrinsko-bratski odnosi. To sve zavise opet od roditelja. Neki roditelji to urade na vreme, neki roditelji ne, i onda opet na kraju ostaje svađa između braća i sestra. Osim preuzimanja nasledstva, postoje i prepreke da dame postanu i suvlasnici imovine sa svojim muževima, iako je zakon jasan i njima pripada polovina. Kada se promeni ljudska svest, doći ćemo do toga. Dok se ne promeni ljudska svest, ne. Po pravilu bi trebalo da imaju iste prava, ali ja koliko znam da ovde baš i nemaju. Iz kog razloga ne znam. A vaša žena ima jednaka prava kao vi? Nema. U nasledstvu nema prava. A ukoliko ste zajedno pravili kuću? Ima prava. Nekorišćenjem naslednog prava žene u velikom broju slučajeva ne mogu da budu ekonomski nezavisne, a često neprihvatanjem onog što im po zakonu pripada ugrožavaju i maloletnu decu, posebno ako su poremećeni bračni odnosi. To ne bi trebalo objasniti ženama, to bi trebalo objasniti svima i porodici celoj. Žene na Kosovu nisu baš upoznate svojim pravima. Ja sam iskreno iznenađena činjenicom i istinom da žene koje su čak i intelektualke visokog obrazovanja, da i one iz nekog razloga koje su upoznate sa svojim pravima to ne koriste. Mislim da bi trebalo da se bar 2, 3, 4, 5 puta, ne znam, godišnje organizuju neke edukacije o tim ženskim pravima. Situacija u opštini Gnjilane se međutim menja, ali ne da bi se ispoštovao zakon. Prodaja zemlje koja je sve češće u srpskim sredinama na Kosovu menja tradiciju i prividno dovodi do poštovanja zakona. Svedoci smo, pogotovo u ovom delu ovde u Gnjilanskom regionu, da se zemlja
nije prodavala nikako, pričam za prethodni period, znači unazad 20-30 godina, jer zemlja je bila jedini izvor prihoda za mnoge porodice. Međutim, okolnosti su se promenile, kao što znate, i sada se zemlja prodaje po nekim visokim cenama, a gde je novac, onda su tu brojni izazovi, problemi, nesuglasice, pa i sukobi između članova porodice. A kakva je situacija ovde uglavnom? Da li sestra uzimaju ili... Pa sad u zadnje vreme jeste. Zbog čega je to tako? Pa zbog prodaje sigurno. Ne briga, to je poasa. A jel vi imate sestru? Ko je pa? Pa dobro ti je. Jel imate sestru? Je, imam. Šta? Jel vam uzela? Nije. Ja ne uzela. A jeste se podelili? Da. Nije prodavao na vreme. Kad sad prodavao na vreme, tad bi mu uzeli. Član 46 Ustava Kosova garantuje prava svim građanima da budu vlasnici imovine. Ali žene se bore da prevaziđu kulturne barijere u nasleđivanju kako od svojih izvornih porodica, tako i od svojih supružnika. Prema popisu iz 2011. godine, žene čine 49,6 stanovništva Kosova, ali najnovije istraživanja pokazuju da samo 15,24% žena ima imovinu upisanu na svoje ime.